savjetuje za taj Ahtisarijev? Ko je vama rekao da... Ko vama daje te garancije? Samo vi recite, raspoloženje u Evropskoj uniji da se inovira plan, a da vam kažem nešto. Ako bismo mi ušli u Evropsku uniju i za 3, i za 4, i za 5 godina, nema nikakvih carina. Pa što onda insistiraju na carini? Nema nikakvih carina. Zato što nismo ušli u Evropsku uniju. Zato što je ovdje snažan pokret da uđemo u Azijsku uniju. I da se od Srbije stvara crna rupa koja će biti u interesu nečijih imperijalnih ambicija. Bila je jedna država koja se zvala Carska Rusija. Dođe revolucija, ona postane Sovjetski savez i sebi iznutra nacrta unutrašnje republičke granice. Raspadne se Sovjetski savez, a Rusija, njeno rukovodstvo, vodeći pametnu državnu politiku, prizna svaku državu. Mi kažemo Kosovo je naše srce Rusije i njene crkve je u Ukrajini, u Kijevu. Zašto Moskva priznade Ukrajinu i Belorusiju i Azerbejdžan, da ne nabrajam dalje, ne opali ni jedan metak? To je pametna, to je mudra politika. Zašto nismo ovdje imali Kraljevinu Jugoslaviju? Dođe socijalizam, komunizam. Isparcelisali smo Kraljevinu na republike, nacrtali smo unutrašnje međe. Pade komunizam, razbi se država po tim granicama. Zašto nismo imali podršku da ne dođe do krvavog rata? Zašto sada nas Rusija ne podrži, makar u jednom? Da imam onaj stepen saradnje sa Evropskom unijom, koje ima ona, to je strateški partner Rusije, da imamo onaj stepen saradnje sa NATO paktom koji ona ima, a Rusija je u savetu Rusije i NATO pakta, svaka čast Rusija vodi sjajnu svoju spoljnu politiku, ali neka niko ne vodi ni u Beogradu, niti bio odakle, politiku koja je štetna interesima Srbije. Ja sam za nacionalnog izdajnika proglašen kad sam zavapio da Srbi prihvate plan Z4. Usledio je odgovor. Ako prihvatimo plan Z4, Srba u Krajini i u Hrvatskoj biti neće. Da su prihvatili plan Z4, imali bi državu u državu. Sad nema državu u državi. Bojim se da se igra opasna igra. Nastradaće Srbija, nastradaće nam narod na Kosovu. Mogu doživjeti sudbinu Srba u Hrvatskoj, a na patriotskoj politici odbijanja jednoga plana za koji možemo dobiti garancije, sve moguće garancije za naš narod na Kosovu. Ali ono što ja pitam, to čini mi se da bi volili svi da čuju, kad kažete to je plan, Ahtisarijev plan je plan za koji možemo dobiti garancije, ko vam je to rekao? Koje su garancije da to što vi govorite sad je istina? Ko vam je to rekao? Dakle vam to uverenje da možemo dobiti garancije za to? Sad ja ne mogu da vam nabrajam 30 imena. Pa dajte jednu. Ali garantujem vam. Dajte jednu. Pa svi svetski mediji evropski pišu o Ahtisariju plus. Pa mediji nam garantuju. Ne. Zvaničnici, ljudi u Evropskoj uniji pominju Ahtisariji plus. Iz Prištine odgovaraju, ne može Ahtisariji plus. Ako vi kažete sigurno ćemo dobiti garanciju, mora da imate neku sigurnu garanciju. Ne možemo dobiti ništa, izgubit ćemo sve ako budemo vodili ovakvu politiku. Kako da dobijemo garancije za nešto što mi nećemo? Sad ste rekli da ćemo dobiti garanciju ukoliko ga prihvatimo. Kad bismo promenili ovu politiku... Ko vam to kaže? Ja vam kažem, kaže vam to Evropska unija. Ali pošto je Evropska unija u ovoj zemlji neprijatelj, pošto se sve više proglašava za istorijskog neprijatelja srpskog naroda, onda vi sad da meni kažete ko vam to kaže. Niko ne kaže. Dok se ne promeni politika, nema garancija dok... Ne, hoću da kažem da se nalazimo jednom... Izvinjavam se. Samo da bude ovdje jasan. Gospodin Drašković je ovdje više puta u posljednjih par minuta napao ovakvu
spoljnu politiku koju vodimo i sad se stiče utisak da se proglašava Evropska unija neprijateljem, pa možda bi neko mogao da stekne utisak da ova vlada vodi antievropsku politiku koja proglašava neprijateljem. Ne, to nije tačno. Ja sam sad vas pažljivo slušao. Ovo je zaista stvarno zastrašujuće što govorite, da vlada ova vodi politiku koja može da se zaključi da je i gora od politike Slobodana Miloševića. Ja to naprosto odbijem. Vi ste, Vuče, vi ste bili jedno veliko ime srpskog nacionalnog buđenja i ja vas zbog toga vrlo poštujem. Međutim, ovaj poslednji od vaših preokreta je najbizarniji, najgroteskniji. Od vas čovjek više ne zna šta da očekuje sutra. Mene ne bi začudilo kada bi predložili sledeće godine s vašim novim koalicijonim partnerima da organizujete gej paradu na Ravnoj Gori. Ja, ono kad ste govorili juče što ste govorili, pažljivo sam vas slušao i gledao. Ne, organizujete ja to mislim, vi na prnjaku. Ja mislim, Vuče, da juče dok ste govorili ono što ste govorili, da se Draža okreta u grobu. A simpatizeri SPO-a širom Srbije sablažnjavali. Niti vi pripadate onom društvu. O čemu mi to pričate? Niti oni koji su stalno bili s vama imaju sa vama bilo šta da traže. I naprosto toliko je bizarno taj spoj i ono sve što ste rekli, kao i insinuacija da ova vlada vodi antievropsku politiku jednom diplomatskom i mirnom borbom za očuvanje teritorijalne celovitosti u kojoj nije ispaljen ni jedan jedini metak. Da ja zaista... Vuče, Draža Mihajlović, koga vi odjednom prihvatate, drago mi je, ubijen je isključivo zbog toga što je bio za Jugoslaviju na zapadu. Nije on ubijen zato što je bio protiv okupatora, zato što se tukao sa ustašama, jer su se sa istim okupatorom i ustašama borili i partizani. On je isključivo ubijen zbog toga što je bio za našu državu na zapadu. Istok i zapad. Tiranija, diktatura i demokratija sudarili su se u beogradskoj sudnici. Ni o čemu drugom tu se nije radilo. On bi se okretao u grobu. Ja, vi razgovarate sa čovekom koji nikad nije poricao svoj srpski nacionalizam, uvek je na njega bio ponosan, ali nacionalista i patriota je onaj čovek koji u datim okolnostima pokušava da nađe rešenje koje je maksimalno u tom trenutku dobro za njegov narod, a da pri tome ne ide na štetu drugih naroda, da ne širi mržnju prema drugim narodima i da Srbiju ne svađa ni sa susedima, da joj ne proizvodi neprijateljstva i da joj stalno obezbeđuje nova i nova savezništva, naročito moćnih država. To je srpski nacionalista. To je verovatno i nešto što ste opet u svom programu napisali kad ste rekli protirati u Albaniju ili van Srbije sve Šiptare koji su se na makoji način upleli u okupatorski plan Tirane o Velikoj Albaniji do Skoplja, Nikšića, Kopaonika i Morave. Ukinuti albanski jezik kao službeni jezik bilo gde u Srbiji, ukinuti pravo Šiptara na albansku zastavu u Srbiji. To je, pretpostavljam, ta vrsta prozapadnog nacionalizma o kojoj govorite. To je nešto što ja sa sadašnjim iskustvom nikada ne bih napisao i ponovio. Ali naučite nešto. Ne boli, može lično da boli, kad se prizna greška. Priznajte grešku. Politike koju vodite, dobro vi je sjajno vodite, naša vlada treba da promeni kosovsku politiku. Nema inaćenja, trpi država. Ne priznaje naša kosovska politika ništa. Ništa, ni odluku suda Ujedinjenih nacija, ni rezoluciju 1244, ni činjenice, ni realnost. Pa uskoro će vrhunac srpskog patriotizma biti da ne priznajemo ni povelju Ujedinjenih nacija, nego niti bilo koji zakon na ovom svetu, nego će novi poklič možda srpskog patriotizma biti da se vežemo za neku nadu, da neki drugi zakoni važe na masu. Živimo na ovoj zemlji, poštujmo zakone kakvi su,
prihvatimo činjenicu da smo izgubili... Znači, mislite da treba da se priklonimo onoj manjini sveta koja smatra da Kosovo treba bude nezavisno? Većina sveta vuče ne misli tako. Ovdje pravimo pauzu.